igran. Jebi ga, ne čujete se unutra. Da. Ugasi zvuče. O, pa ovo je dobro poznat ovaj. Evo ga, komandir. Ugasi ovaj megafon. Pa ko će ako neće komandir starog grada? Dobro, ste me pozdravili? Jes. Niste. Rekao sam dobar dan, gospodine. Pa znam, ali morate onako. Ne morate, oh. Treća rad. Kako? Ne morate vi, treća rad. Druga stvar, postavom prijavi građana za remećenje javnog reda i mira bukvom koje vi sprovodite ovdje. Dobro. Isto je predsjedništvo, odnosno zvoni kralja Milana. Dobro. To je već ko zna koji dan, gdje vi primirate javnost sa... Dobro, sud to kaže da nije del. Sa bukvom koji imitujete ovdje predsjedništvo. Dobro. Tako je, to je prekršaj. Dobro. Vi to znate, ja ću se upozoriti sad. Dobro. Niko vam ne spori da ostanete ovdje da izrazite svoje nezadovoljstvo bilo čim. Dobro. Bez buke. Nećemo to da radimo, to je prijavljeno u procesu. Donesite rješenje o zabrani. Ja vas upozoravam, prijava javnog okupljanja. Dobro, vi ćete dobiti krivičnu prijavu. Ma, nikakav problem. Prijava a što ste javno... tako vi osioni protiv zakonito vi ovdje da radite? Da vičete. Šta da ne vičete? Pa šta da ne vičete? Pa vaše prijave su dobara. Prijava javnog okupljanja. Dobro. Neko razumijeva da vi možete da radite to što radite. A kako opozicija može koncertnog ozvučenja na vašoj teritoriju nadal? Srđane, ja sam vas upozorio. Kako vi sa mnom Srđane? Ja na vi sa mnom na ti, šta? Ja sam vas upozorio, što na vi? Jeste čuo? Rekao ste Srđane, niste rekli gospodine Žuniću. Ja sam vas upozorio. Gospodine Žuniću. Na narušavanje javnog reda i mira bukom koje sprovodite. Dobro, sud to kaže nije prekršen. Šta ćemo dalje? Ja sam vas upozorio. Znači vi zloupotrebljavate. Dobro. U redu. Normalno, nemojte da vičete na mene. Upozorenje ste primili. Pa ja vas se ne bojim. Ja sam rekao više puta. Ja sam više puta rekao u facu da se ne bojite. Nema razloga. Vi ovdje zloupotrebljavate službeno ovlašćenje. Sud kaže, čije vi... ...da zaštitim i ustavni, ustavno pravo i ovog naroda... Pa kaže sud da nije. Vaše prijave padaju na sudu. Pa čekaj bre, za ovaj zvučnik lično si ti pisao da mi se oduzme, jel tako? I vratio ga sud. Pa šta da du? Pa vratio sud. Ja sam bio pre mjesec dana. Dobro, pravna država. Pravna država. Pa pravna država. Šta? Pa dobro, i sud kaže da ja nisam u prekršaju. I ja sam sad upozorio. Dobro, i ja te upozoravam da ti vršiš. Šta? Šta, došao si da me hapsiš? Šta? Šta? Da me biješ? Šta? Da mi preti, odakle šta? Odakle pa evo ovaj baš zvučnik što si ti insistirao da mi ga ne vrate, vratio bi ga sud. I šta ćemo sad? Pa čije? Pa ko tebi naređuje? Zakon nemoj, ili Vučić? Nemoj da vičeš, upozorit ću te, nemoj da vičeš i na taj način narušaš... Pa ja tebe pitam, ti mene ovdje ometaš da sprovodim političku aktivnost ja u skladu sa zakonom. Prijavi građana. Pa ne zanima me, pa te tvoje prijave padaju na sud. Prijave građana, nije moja donesi prijava, rješenje to je za zabranu. Vidim. Ovo je tvoja teritorijalna nadležnost. Donesi, pa donesi rješenje. Pa donesi rješenje. Pa donesi kad si tako vajni pravnik. Srđane, ovaj Bilmes... Šta? Šta nećete? Pa šta nećete? Srđane, ovaj Bilmes kad je mene kapsio, slagao je sve žive rečenice... Pa znam, pa zato i snimamo, zato i snimamo. Snimamo. To je ureda službenog lica, tako da znate, upravo tako izvršili ste to, imamo i snimljeno. Hvala vam lepo. I ti si ješiš i radiš za ješe. Na narušavanje ravnog reda. Možemo mi samo da konstatujemo. Samo nastavi. Dobro. Okay. Ne, samo da konstatujemo. Samo da konstatujemo. Da li ste vi, gospodine Ješiću, sada meni izdali policijsko ovlašenje u vidu upozorenja? Isto sam ti. Dobit ćete krivičnu prijavu. U redu. U vidu upozorenja. Izdao sam. Ajde sad sklonite se. Sklonite se dalje. Pa sklonite se dalje. Pa ometate me u moje politike. Nemojte da mi stavljate ruku blizu mene. Sklonite dalje ruku. Sklonite dalje ruku. Dobio si upozorenje. Skloni se dalje bre od mene i to je to. Ti si. Šta? Pa kako me to gledaš? Šta? Kako me gledaš? Pa kako ispod oka me gledaš? Šta? Pa zakon kaže da ja nisam u prekršaju. Da vičeš, još jednom ću te upozoriti. Ja tako pričam. Pa priča nekog drugog, na mene neće tako pričati. Jel? Tako je. Kako ti to smeš, jeli? Tako ti smeš tako da pričaš, šta? Jel bi me tuko? Šta? Pa ja tebe upozoravam ovdje da ti kršiš zakon. Ti me prijavi, nikakav problem nije. A to je tebi da te prijavim kod Solića, načelnika sektora unutrašnje kontrole. Primio si upozorenje, vidi što ćete raditi. Jel? Evo nastavit ću odmah. Odmah ću da nastavim sa bukom. Odmah. Tebe su poslali, ti si dokazani, onako, avanzovo si na time što dolaziš nas da maltretiraš. Ne smeš da se zatrčiš na zvaničnu opoziciju, jel tako? Na zvaničnu opoziciju ne smeš da se natrčiš. Ja kad zovem, kad se remeti javni red u vidu buke, evo ti ga ovaj, tvoj kolega iz javnog reda i mira.
Zašto onda ne dođete, brate, da pokupite koncertno ozvučenje ovdje ispred Skupštine? I tad se prijavljuju građani. Zašto tad ne postupa? Zašto selektivno i par... Nemojte vi sad, gospodine. Šta? Dobro. I? Pomerio se vi. Dobro. Upozorio se. Zašto parcijalno i selektivno primjenjujete vaše službeno ovlašenje? Ne znam o čemu pričate. Kako ne znam? Pošto se pravite ludi, gospodine, pa vas sam zvao. Prvo sam zvao komandni centar, pa sam vas na lice mesta. Pa ima snimak. Pa gospodine inspektor, imate snimak. Imate snimak. Imate snimak. Pomerite. Šta? Mi smo se udaljili vas, kolega vas... Pa vi mene ometate! Vi meni pretite! I zloupotrebom službenog položaja! Šta? Sram vas bilo! Sram vas bilo! Samo da vidi narod kako igrati duplu igru, onu diplomatsku! Sram vas bilo! I vas i gospodine Ješ! Pogledajte kako me gleda, kako će da me bije danas, samo da se ugase kamera! Sram vas bilo! Sram vas bilo! Pa sram, pa to, pa to! Pa, a gledi, zato ja vam zovu službi! Zato je što je dokazan, razumeš, da sve nas političke oponente on kupi po ulici i nosi ko tebe, ko se preti u pritvor i vamo tamo. To je dokazano. Nek vidi narod. Nek vidi narod. Nemoj da si mi prišao više u životu. Je li jasno? Samo jasno. Da si mi prišao više nešto da kažeš. Što ne donesete rješenje o zabrani? Šta? Na koji viši nivo? Time što sam vas provalio da mi spremate ovdje igranku. Pa providni, pa svo vrijeme pričamo u live. Tako si juče i namestio onog kolegu, eno ga tamo sa strane, gdje sad pobego, da dođe da nam, evo ga ovdje. Razumete? Ti si došao na Radeta Blagojića mjesto, zahvaljujući meni što sam te prozivao. I ti će da budeš gori od Radeta Blagojića i pljuvat će te narod gdje god vidi. I tebe i Radeta Ješića. Ja nemam problem s ovim ljudima oko. Vama, ovdje neko komanduje Ješiću, a tebi se zna ko komanduje. Sram vas bilo. Što nemate interesa na lažnu opoziciju da se zatrčite? Na ove strane plaćenike, što kaže Vučić. Nego na nas sitnu raju obične ljude, jer tu možete svi da širite onu stvar. Pa da. Pa šta da se uozbiljim? Pa čekaj, Vučić sam kaže da mu ne smeta ovo. Pa šta onda? Pa po čije prijavi vi? Po čije ovoj prijavi postupate? Da podignemo ovaj razgovor na viši nivo. Na koji viši nivo? Šta mi je? Pa ja njega ne priznajem, bre. Njegove prijave na sudu padaju u vodu. I to je to. Ti u uniformu će da priznaš i ti i svi ovdje. Evo, ja ću da poštujem. Evo, dajte. Ne, vas ne. Evo, kolege. Evo, ima stariji gospodin. Ima se iskusan. Ne, vas lično ne. Ja poštujem. Neću. Vi meni pretite. Vi meni pretite. Vi mene. Ne. Ja ću sad namjerno strateški. Gledajte ovako. Znači šta ću sad uraditi? Da. Ja ću sad, gledajte ovako, šta ću da uradim? Pa znate šta ću? Ne, znate šta ću sad da uradim? Znate šta ću da uradim? U prijavi skupa jasno piše da ako nas ometa na bilo koji način ovlašeno službeno lice iz člana 151 i 152, samo malo, ja ću danas namjerno, gledajte ovako, ja ću danas namjerno da zaustavim skup, a protiv vas ću lično proveden krivično. Hvala vam. Jel tako? Drago. Pa šta se smijete? Drago bi mi. Pa šta se? Vjerujte. Pa što? Pa znači da je zakon, ja sam kupljen, znali biste šta možete, a šta ne možete. Pa kako opozicija može da radi? Da vičeš još jednom. Ja tako pričam. Pa nemoj. Pa ja tako pričam. Ja tako pričam. Ja vas kad vidim, ja ne mogu tiše da pričam, iskreno. Ja s drugim ljudima pričam. Jer znate da ostale kolege... Kako? Došao sam da vas upozorim i to je sve. Znači, jemčite policijsko ovlašćenje. To je ovlašćenje koje je policijsko ovlašćenje, koje je nama dato. Dobro, i vi vršite zloupotrebu. Jer meni ne dozvoljavate da ovdje nastavim protestnu aktivnost, jel' tako? Ja vam dozvoljavam. Kako? Bez buke. Kako? Pa kako je to kad je najavljena buka protiv diktatora? Kako? Vidite ovako. Šta? Da dođemo ovdje da šetamo oko zgrade? Ne možete da imate šta? Na javnom okupljanju buku koja remeti i ostale ljude koji ovdje rade i koji žive. Pa kako kad opozicija donese koncertno zvučenje? Pa što niste, gospodine Ješiću, pa pre dva dana su vam bili navijači, pa što niste pokazali dostojanstvo te uniforme, došli tu da ih našamarate što su galamili i bučili u grad? Što niste? Pa što ni... Ne, kako nazvate na vašoj teritoriji bili 5000 navijača? Nešto vas nisam vidio da ste došli ispred navijača i... Gde ste vidio? Taj dan ste bili ispred partizanovih navijača i rekli nemoj da galamite i da vičite Vučiću pederu. Jeste to rekli? Sram vas bilo. Neću ja skratim priču, vi ćete dobiti prijavu. Hvala vam na tome, a vi ste upozorili na strane mene, a nastavite kako mislite treba. Jel? A kako da ja da nastavim kad mi vi pretite? Ja vam ne pretim, to nije pretnja. Šta je sljedeće? Šta je sljedeće? Šta je sljedeće? Pa ne, šta je sljedeće?
Izdajete upozorenje, šta je sljedeće? Dobro, šta je sljedeće? Nastavite vaše javno pitanje. Dobro, šta je sljedeće? Šta je sljedeće? Ako budete nastavili sa Remićem Redimirom Bukom, vrednici će vam biti oduzeti. Pa neće da ga odu. Dobro. Neće. Evo ja ti se klanjam. Ajde se klanjamo da neće. Ajde. Hoćeš sad da izlupam megafon i da bacim kod Vučića na terasu. Hoće? Šta? Pa šta? Pa za kako mi sud vraća? Vidiš da nemaš pojma da radiš svoj posao. Kako kad sud kaže da nije prekršaj? Šta? Možda znaš nešto bolje. Pa znam. Očigledno znam. Znam. Dobro, izvoli nastavi. Sram te bilo, koliko tvojih službenika smo rešili u tvojoj kancelariji dok si bio zamenik onog dobro komandira Masava. Treba te sramota. Treba te sramota. Šta smo rešili? Time što sam ja rekao, šta? Pa sve snimljeno. Sve snimljeno. Pa i ti razgovori su snimljeni. Pa šta ste rekli? Svaka vam čast, gospodine Žuniću. Šta sam rekao? Zbog dobrobit odnosa građana i policije povlačim svoju prijavu. I šta? Pa vi ste mi se zahvaljivali. Sram vas bilo, vri. Ništa, sad ćemo da prekinemo namerno skup, a gospodin Ješić će da dobije prijavu krivičnu. I to je to. I to je to. To je to. Ma nikakav problem nije. Nek vidi Srbija da samo... Pa to što ti radiš, ne smeš da radiš samo prema meni i Antoniju. I prema nikom. Ja te nigde nisam vidio da si se zaleteo. Nigde. Ja i kad zovem na sred skupa. Neke stvari se radi na drugi način. Na koji način? Na koji? Došao si sa pola starog grada i 10 inspektora na... Koliko? 5? Kako 4? A šta ste vi? 4 politička službenika. A šta ste vi? A vi tu da bude, da grmi, da Vučić gleda live, da kaže glede ovaj Ješić, ovaj nam je dobro. Da vidim narod komu pravi buku to. Šta da? Kome pravimo buku? Pa kome pravimo? Veleizdajniku! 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 Kome pravimo buku? Ti ako mu služiš, ja mu ne služim. Žive u ovoj zoni. Ko? Građani veleizdajniku. A kako? Jeli, čekaj da te pitam. A kako kad zakažu protest ovde kod spomenika cara Nikolaja? Gde si tad da štitiš pravni poredak i interese građana? Gde si? To nikad nisam. To nikad. Pa gde? Ne, neću. Pa namerno neću. Pa namerno neću. Ej, ide ti prijava. Ide ti prijava. Evo, veruj mi. Eto, ljudi, videli ste šta i kako. Samo nama je to zabranjeno. Da nas ovde ima stotinak, onda gospoda ne bi smela tako da se zaleću. Antonije, Antonije, molim te, skloni se, nemoj da s njima pričaš ništa van lajva. Jer gospodin Ješić je sklon manipulaciji i izvrtanju istine. Ne, obećao da će da me tuži privatno. Pa dobro, on može da tuži. Koji rade blago i što tuži? Koji rade blago? Treba da vas je sramota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kako ne smeš da se na ove strane plaćenike što ih štite strane službi ambasade zaletiš? Ne smeš, a? Da, ne smeš da primenjuješ policijsko ovlašćenje, zakon i sve ostalo. Je li tako? Nigde te nisam vidio, Ješiću, sem na mene i Antonija da nasrćeš. Nigde. Zbog Antonija si avanzovo i došao si na mesto. Kako nije? Vas ništa nisam pitao. Vas ništa nisam pitao. Pa što vi ne donesete zabranu okupljanja? Vama sam se obratio. Vama sam. Ne, ne, ne. Pa ne mogu, vi me sprečavate u političkom aktivizmu, dobit ćete krivič. Ne, evo, daj mi papir onaj, daj mi papir onaj. Samo da vam pročitam to i ja sam s vama završio. Ma, a pročitali ste. Sve ćete da uradite, samo Vučiću da sačuvate kalec. Sve ćete da uradite. Evo, gospodine Ješiću, samo da vam kažem i time ćemo da završimo sve. Evo ovako, kaže ovako, krivični zakonik, član 151. Ko silom, pretnjom ili obmanom, a vi radite obmanu, je li protivzakonito koristite službeno ovlašćenje upozorenja, ili na neki drugi način, a taj način je zanimljiv, to će sud da tumači, spreči ili ometa javni skup koji je organizovan u skladu sa zakonom. Mi smo prijavili, vi niste doneli zabranu i slušajte sad. Ukoliko nisu ostvarene obeleže nekog drugog težeg krivičnog dela, mi nismo izvršili. Kaže, kaznit će se zatvorom ako je to učinjeno od strane službenog lica do 3 godine. Samo se smejte. Kako će ovaj snimak na sudu da bude? I vi budite ponosni, kao mnoge vaše kolege posle koje me savatavaju po hodnicima ili koriste neke prijateljske veze ili nešto, samo da se povuče prijava. Samo vi nastavite. Vi ste ovo uradili, a isto ima i 152. Jer kaže, ko svesnim kršenjem zakona na drugi protivpravni način spreči ili ometa političko, sindikalno ili drugo udruživanje i delovanje, a mi ovdje imamo političko delovanje, građana ili delovanje njihovih političkih, sindikalnih i drugih udruženja, kaznit će se zatvorom
do godinu dana, ukoliko je to službeno lice, do 3 godine. Vi nas ovde ometate, jer u prijavi jasno piše i precizira, ja verujem da ste vi upućeni u prijavu, da ćemo mi to ovde koristiti. I mi ovo koristimo 12 dana za redom. Nekako vas nisam vidio ni prvog, ni drugog, ni trećeg, ni četvrtog dana. Nego vi ste najveći fan Ujedinjenog naroda Srbije i tačno znate kad vas ja prozivam, jer vi gledate to i pratite, i onda ste videli da je juče jako loše prošla, pa ste se ponudili vi, kao onako prvoborac, jel, koji razvlači ljude, maltretira i bije, iza kamere i preti, i zloupotrebljava službena ovlašćenja, da vi sad ovde dođete i da ometate ovaj skup. Nikakav problem nije. Završili smo mi za danas, ti ideš u krivičnu prijavu i to je to. Eto. Vučić će da ti se za danas zahvali što će moći kao pacov en parkiran auto da pobegne iz predsjednja. Živeo Rade Ješić. Živeo Rade Ješić. Eto narod. Eto narod, ja, vi sedite kući, brate. I neka nas razvlače ovde ovi Vučićevi jurišnici. Drži. Jer da nas je ovde više, onda bi morao bato moj Vučić da pošalje brigadu ili žandarmeriju. Razumete? A pošto smo mi sitni i nebitni, razumeš? I delujemo kako delujemo, onda je to tako. I nikakav problem nije. Došlo je, brate, tačno sam ih provalio, svoje vreme sam u lajvu vam i pisao. Znači, koje su im namere? Koje su im namere? Jer Žvalavac ne može da izdrži i onda pizda pička. E sad, čekajte, pa moram još jednu stvar da vam kažem. Jao, zaboravio sam. Jao, gospodine Ješiću, ja se izvinjavam, ako ćete mi dati samo još 10 sekundi, molim vas, ja moram da imam dokaz za ovo, molim vas. Ja se ozbiljno razmišljam, pošto sam tamo napisao da ukoliko budemo ometani u skupu, da ću početi Vučićeve afere da obelodanjujem o Belivuku i o celom tom kriminalu, a službe izbije i ove znaju o čemu se radi. Ja, gospodine Ješiću, evo, zbog vas ću to početi da radim. Znači, ja ću, gledajte ovako, ja ću prestati da dolazim ovde, a vi ćete biti zaslužni, a tamo lepo piše, budete li me ometali, počet ću javne afere, a to vaše kolege tamo iz vrha MUP-a, iz vrha BIA znaju o čemu i plaše se da to krene, da izlazi u javnost. Nikakav problem. Što vidi to meni, doviđenja prije. Evo stojaću ovde pored vas, svi. Ajde. Odaš je Oskarovic. Ma dobro. Ako je ono Oskarovo, su Oskarovic. Ajde, nikakav problem nije. Nikakav problem nije. Sad ćemo malo da si igramo mački i miš. Sad ćemo malo. Ej, narode, ajde slušaj sad ovako. Pošto ja nemam kontakte sa opozicijom, ovom lažnom, ako neko zna i ima kontakt sa ovim raspalim Mikijem Aleksićem, ovim, nemam pojma ni ja, pošto je on iznosio neke stvari vezano za Gorana Papića i kriminal, a nema on dokaze za to, nego kao postoji neko interno pismo koje je predato kao Vučiću, pa se Vučić vadi na to, jer to su silni milioni eura vezano za putnu mafiju, za autoput Ruma Loznica Šabac, 10 miliona eura nakralo, pa Papić se pravda Vučiću kako je on to uzo, podelio kome je trebao Zvonko Veselinović u stranci vamo tamo, ali nemaju dokaze za to. Da obavestite Mike Aleksića ili nekog od tih opozicionara koji ima muda, jeli, ima pristup na javne me, da me kontaktira. Da mu ja dam neke dokaze i neke stvari i neka priznanja i neke argumente. Pa ćemo malo da se igramo, pičkava materina, bre. Ajde, bre, nikakav problem nije. Sad ćemo malo da budemo bezobrazni. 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 Ajmo sad. Ajmo malo da raspakujemo foldere. Da vidimo da li sme opozicija ova Vučićeva usrana da me kontaktira. Pošto ja od toga da puštam na društvene mreže nemam ništa, smanjena mi je vidljivost i to, ajmo da vidimo malo. Ajmo da vidimo malo, vrate, sad da krenemo malo bezobrazno. Ajmo da krenemo malo bezobrazno. Malo da krenemo da kopamo, brate, razne Vučićeve afere i razne afere dokazane. Ajmo malo da krenemo da kopamo oko Veljka Belivuka i oko cele te priče i konstalaciji Vučića sa Belivukom. Jebi ga, nije problem Velja što je navijač, nego problem je Velja što je ovaj škaljarski klan, da?
Ajmo malo. Ajmo malo neke dokaze za koje znate smradovi da ih imam. Bukvalno jedini u Srbiji. Ma lepi bre, slobodno bre tamo. Ajmo malo. Ajmo malo da vidimo kako onaj smrdljivi Lalić tamo priča stvari u specijalnom sudu kao status zaštićenog svedoka, a neko drugi je to trebao da radi kad je bio dogovor da Neša Slina ide pod nož. Pa su se posle Vučić i Neša Slina dogovorili. Ajmo malo to, pošto Lalić u 90% slučajeva nema pojma gde je bio, nego je dobio naručeni tekst. Ajmo malo. Ajmo malo da pričamo o tim ritopeku, o klanjima i o tim stvarima i o tim slikama i odakle vam i šta vam je. I kakve su to triper kombinacije. I kako sve ide da će Velja na kraju da bude ovaj oslobođen. Ajmo malo da pričamo. Ajmo da puštamo neke snimke kako neko igra fudbal. Ovaj sa nekim glavama. Pička vam materina smrdljiva, na mene ste udarili. Nikakav problem nije. Nikakav problem nije. Govede. Pičko! Pičko jedna! E to je Vučić, bre. Pička, bre. On se samo od nas, bre, boji. Samo od nas. A ti, narode, sedi kuće. Sedi kući, narode. Sedi kući. I gledaj reality. Gledaj reality. I pusti nas ovde da nas makljaju Vučićevi poslušnici u državi. Zašto smo mi ovde ustali, brate? Zašto smo mi ovde došli? Jesmo mi došli ovde privatno? Jel isterujemo nešto privatno, brate? Došli smo za sve opšte nezadovoljstvo, vi sedite kući, bre. Jebem vas usta. I vas, i vi ste govna ista kuj Vučić. I ne zaslužuje ova država bolje kakav narod, takva vlast. Eto. Ni na koga ne sme da se zatrči bagra samo na nas. Nikog. Ma ja sam bre budala bre, ja sam bre budala bre, pa meni nudili bre ogromne pare bre. Ogromne pare bre, ljudi mi nudili bre da im dam dokaze bre, ja neću da budem strani plaćenik, ja neću da budem brate izdajica, ja neću, ja hoću institucionalnu pravdu i sve ostalo. Kakvi bre, ko će mi kaže bre fala bre, treba bre biti bezobrazan surov bre, treba im jebati mater bre i to je to bre. Treba i rašrafiti, bre, na sve načine, brate. Ja, zašto vam tražim podršku? Zašto vam tražim podršku? Pa da sam teo da budem govno i gad, do sad bi se 100 puta prodao. Ej, narode, narode, treba da vas je sramota. Treba da vas je sramota, brate. Treba da vas je sramota. Treba da vas je sramota. Treba da vas je sramota. Nije prvi put ni da ste me prodali, brate. Uopšte nije prvi put. Prodali ste me i za generalni štrajk. Prodali ste me više puta, brate. To je vaša sramota, moja nije. Ja sam moje pokazao. I dokazao više puta. Ja sam da se borim i da guram ove ljude ovaj u problem. To je ekstremizam. U stvari, sam ću i da se borim. Ne treba mi više niko. Od sad ću sam da dolazim ovdje ispred predsjedništva. Da nastavim ovog da jebem. Narod više ne mora dolazi da ne bi ovdje bio predmet hapšenja ili ne znam ja čega. I to je to. I to je to. To je to. Pička jedna smrdljiva kao na televiziji. Sve to okej, okay, sve ovo, sve ono. Sisa bre jedna bre. Sisa bre smrdljiva, brate. To je taka sisica, brate, da je to strašno, bre. Pička krije se ispod zavese, beži iz predsjedništva. Sisa, bre, jedna. Raspala. Koga smo mi dopustili, brate, da nam kroji kapu. I da nam do... Evo i ovaki ko što je Rade Ješić, znaš. Oni su, brate, znaš, došao čovjek sa pet njih i 6 inspektora, brate. On će da izdaje, razumeš. Nikakav problem nije. Sutra ću da dođem sam, brate. Sam ću da dođem i da pravim buku, pa nek dođu da me hapse. Au, kurac bre više. Nema više ni da se oslanješ na ovaj narod. Kakav kurac narod. Sam, brate, pa gledajte reality, eto. Gledajte sutra reality. Ajde bre u kurac. Ajde bre u pičku materinu više. Neću više bre ni gasim ovde live i to je to. Nikakav problem nije.